But velike rezultate. Sad ljudi znaju da će ovo da bude. Ljudi ranije su misli, kad čuju tako neko obećanje, koji izbori se bliže, opet političari lažu. Sad ljudi znaju da će to da bude urađeno. Samo bi ljudi želeli da to bude što pre urađeno. Imamo sad 3,5 godine da to uradimo i da to završimo. Da. To je neverovatna stvar za ceo istok Srbije. Od Pirota do Beograda za 3 sata vozim da doći do te stvari. Možete misliti koliko ćemo skratiti od pude izgleda u delu, posebno od Crvenog Krsta i Pantaleju za ceo, rekao bih, Nišu veliko. Znači, to bismo mogli za mesec, dva, da krenemo da radimo. Da je za 2-3 mjeseca krećemo da radimo tu. To je za Nišu ogromna vest. Sve projekte koje smo radili, sve fabrike koje smo radili, ja znam da ljudi nikad nisu sasvim zadovoljni, uvijek može loši, više, bolje, ali ovo su. Rade se celo Srbiju. Dobro, sve najbolje želim vama i vašim porodicama, mnogo uspeha i da se pohvalite da ste to vi gradili i radili. Živi bili, sve najbolje.